Teška kražba se slučila v Okočansko-to selo Morodvis, sobstvenost na 74-godišnjik su inicijali NS. Zasega nepoznati storiteli kaj nego vlegle razbivajke jedan od prozorcite na kukjata, a ottamu izlegle pobogati za duri 2 zapirka 3 milioni denari. Starec od koji porano rabotel vo nekoliko stranski državi doma čuval 400.000 denari, 28.000 švajcarski franci, 1000 evra i 73 zlatni francuski moneti. Namesto negovi, tije sega se sobstvenost na nepoznat i bezobrazen čovek. Kradec od kražbata bil isključitelno vešt pad za sebe ostavil malku tragiku i na policijateki i pomognat da go najde. Sepak se pretpostavova deka to je čovek koji je blizok da ograbeniot ili barem za sorabotnik imal nekoj takov, zašto izbor od za kražba verojatno ne je slučajen. Inaku NS imot od go pečelel so poveke od 30-godišnja rabota glavnovo Švajcarija. Po penzioniranja to se vratil vo rodnoto Morodvis kada je napravil kukja i planiral ovde da žive na rat.